Halo? Alo, dobar večer. Dobar večer, poštovanje, kako ste? Poštovanje, gospod Milan, jeste dobro? Ja sam dobro, a vi? Evo, htjela bih da kažem da sam se iznenadila. Bila sam zvala s jednim pitanjem i dosta dobro ste mi pogodili. Ozbiljno? Pa niko ni još nije rekao da sam mu promašio. Niko se nije javio da sam mu promašio. Ja vas dugo ne gledam, zanimala me jedna situacija. Ajde. A to u kući u koju ja imam, jednostavno pokušavam je nekako prodati, kuća jako puno vrijedi. Da li u njoj postoji neki nakit ili zlato ili bilo što? To je jedno od pitanja uvezano za to. A i gdje se to nalazi ako je tu? Da, a samo da vas pitam, a što sam pogodio? Rekli ste mi da ima jedan problem oko te kuće, neka žica. Ja sam tu žicu jednom našla, ja ne znam da je to ta žica. Da? To je jedna vrijedna kuća i tako redom, ja sam tu našla žicu. Sad mi recite da li je to to. Pa to je ta žica što sam rekao. A kad ste me pozvali prvi put niste verovali? Ne, nisam vjerovala, mislim ono... Znate kako, milioni ljudi mene zovu. Ta žica, to je neverovatna stvar, to je u granici sa nemogućim. Da ja mogu da vidim tu žicu ispod drveta i vi ste našli, to je ta žica. Razumete? To je ta žica. Da, i zato mene ljudi zovu. Molim? Je, tako je. Ma recite, ima načina da se vas dobije na drugi broj telefona i nekakav drugi kontakt u vezi financija, malo većih i firme i tako. Pa znate kako, ja sutra putujem u Meksiko. Ne znam kako bi mogli da... Mislite da se vidite sa mnom, to? Da, ili ono u Beogradu, ili šta znam već. A ne živim ja u Beogradu, ne. Beograd je selo, ne živim ja u Beogradu. Ja sam stalno na putu. Ste stalno na putu, ali imali neki kontakt drugi? Suviše Beograd mali za mene, tako da to nije. Znam, ja imam unuku Devi, vaša je djevojka se zove tako. Šta imate? Unuku Devi, a vi imate djevojku Devi. A, otkud znate? Moja devojka se... Znam, ali sam se raspitala za vas. Moja devojka se zove Devi Puspasari i ona živi u Indoneziji. Pa i moja je unučica isto tako. Kako? Pa i momentalno se nalazi tamo. A gdje živi? Ne živi, ona živi samo od svake godine idu malo u Indoneziju i tako. O, pa onda je to onda moja devojka, vaša unuka. Nije. Recite mi, Milane, molim vas ovako. Šta? Što se tiče ove kuće, da li u njih postoji nekakav nadimek, kako je zlato, jer tu je postojali su tu je jedna od starijih kuće poznati. Da li je tu zakopano? Šta je? Iako je gdje je? Znate kako, vi ste dobra žena, ali vas ljudi ne vole zato što imate para, shvatite. To nemoj ništa da vas brine, to je normalno na Balkanu. Po tarotu svako ko ima para na Balkanu, ljudi njega ne vole. Zašto? Zato što ljudi nisu sposobni da zarade pare i onda, pošto ste vi sposobna žena, ambiciozna, inteligentna, ljudi vas ne vole. Tako da nemoj ništa to da vas brine. Jer uvek će biti više smotanih i nesposobnih ljudi od sposobnih. Po tarotu. Eto. Milane, molim vas, evo, zamolite vas još jednom. Recite mi otprilike, je li ima nekakve naznake po tarotu kad bi ja mogla riješiti financiju, u stvari prodati ovu nekretninu koja je jako puno, preko 700.000 i tako, mislim, u eurima, i tad bi to otprilike bilo. Evo, sad ćemo brzo. Samo kažete jedno pitanje, jesam car? Da. Dobro. 6. veljače vi prodajete... Niste car, šta je vam? Kuću. Nego šta, ljudi doživljavaju emociju kad gledaju moju emisiju. Eto. Da, istina je. 6. veljače, eto, sve smo se dogovorili.